Hello! Zdravo ljudi, ja sam Nađa, dobrodošli na kanal Anđela i Nađa, ako nas ne znate, obavezno subscribe, da nas upoznate. Snijemo jako zanimljive videe trenutno i ovaj video će vam se mnogo dopasti jer vam se prethodni baš svideo gde je Anđela mene ignorisala 24 sata, a sada ću ja nju. Upravo sam stigla iz škole i Anđela je u kuhinji i danas, baš na dan kad sam ja odlučila nju da ignorišem, ona će meni da traži pomoć za neki domaći iz engleskog, znate da ono ne zna engleski, tako da će da mi traži, a ja ću da ignorišem, što sam jednom pre uradila jer nisam tada je pomogla za jedan domaći, jako se osjećam krivo, ali nema veze, sad imam pravo zato što je za video i ona će da pukne, verujte mi, ali ja ću da krijem kameru, da vidite vi njenu pravu reakciju. Evo ti jaja, hvataj bre, kako ti je reakcija? Jaaa, a koliko mama tamo poređala? Oćeš? Jel oćeš? Ja ću ako nećeš. Pogledaj ovo, pročiti poruku. Sve ću ti pokažem. Šta da odgovorim? Vidim! Šta kažem? A čuješ? Šta da kažem? Mađa! Bezobrazna si, šta to radiš? Čujem da ide. Žao mi je. Ajde, zove ti mama da jedeš. Ajde. Pa čuješ? Ču da jedeš ili ne? Alo? Da? Alo? Alo, hoćeš da jedeš ili ne? E, dobro, ću joj kažem da nećeš da jedeš. Neće da jede. Zagladna sam. Ljudi, oni će sada jedu bez mene. A ne treba da odem zato što ignorišem. Ako budem otišla, bit će kao da... Za vas, ja neću da jedem. No dobro, ne bi mi škodilo. Imam zalihe. Imam zalihe. I zamislite me sa ovako kratkom kosom. Znaš što bih ličila? Kao, hej ljudi, ja imam kratku kosu, šišala sam se. Uglavnom, odlučila sam da napravim jedan banana shake. Zato kad to nisam pravila i skoro sam 100% sigurna da će Anđela dođe i da mi kaže da napravim i njoj. A ja ću da je izignorišem. Jer svaki put kad odam u kuhinju i gledam da ja nešto pravim, ona dođe. Tako da idemo. Šta se još stavlja? Stavlja plazma. Malo plazma, ja? Slušajte sad kako Badi laje. Sam rekla. Da li će Anđela me čuje? Sad ću ja još ovo malo da bi ona mene čula. Moram malo da sakrijem kameru. Program. Poručite svoju porodicu majicu na sajtu www.anđelanađa.com, crna ili bjela boja, SMJ veličine. Discord. Šta je to? Pridruži se i saznaj. Link u opisu. Što se tiče najbolje svetske igrice, YouTubers War, ovdje možete vidjeti da možete napadati ljude i uzmati njihove teritorije, vidjeti ko uzima vaše i gledati rank svih YouTubera po državi. Like i subscribe. Hvala na povjerenju. Do viđenja. Mislim da idem.
nešto. Šta je to? Ja ću, ajde meni, naprijed molim te. Ajde sad ću da dođem. Samo da odošlim pijem vodu. Ali meni isto napravi. Nađe pod da fali. Znate kako mi je žao da je njoj ne napravim. Napravit ću je sutra, obećam. Znate vi od kad ja ovo nisam pila i koliko je ovo lijepo? Sad će me bije kad se bude vratila. Čekaj da je razklonim. Shvatila sam zašto laje, bati, zato što to kad mutiš on laje. A gdje za mene? Nisi napravila. Znači šta je s tobom? Aj pikin, pa što mi nisi napravila? Pa lijepo sam te pitala, ja tebi uvek napravim. Pa što radiš to? Zašto ne pričaš sa mnom? Što se smeš? Polit ću te vodom. Znači šta je s tobom? Eto, će da padneš. Šta je s tobom, zašto ne pričaš sam? Nađa me gledaj, hoćeš te povijem? Nađa, nemoj me gledaj, ajde ne gledaj se, šta ti je? Dajem da probam malo. Dajem malo da probam. Fuj, ja se gadim, pa sve popiješ. I pretrgla si se što si napravila pola čaš. Došla sam u dnevnu. I već je ono večer i sad ćemo da vidimo, Anđela će vratno uskoro da me pita za domaći, ja ću ovdje malo da posedim, a mi ga bungee igrat ću se s njim, Čačka ću malo telefon, vidit ćemo kako će da reaguje kad je ovdje budem ignorisala, a ja ću ovdje sakrim kameru. Mama, snimam tu, pošto ignorišem Anđela, pa će vratno da dođe me pita za ovaj domaći. A ti mi počela da učiš? Jedan da. Uzmem i zašli se obi da me tamo ne pita. Ađe lupe! A ko ti moje tebe pite? Pa ćeš u bencu? Neću tato već. Bođi hoćeš ti! Hvala ti malo. Juro, mislim da nekako sam videla. Vidi je da u bencu. Bungee ne može. Evo ti nađe. Ajde da mi pomogaš, pomeri noću. Gle, mama, možeš da ti ovo. Ali ne tako da me gledaš, bacit ću. Bungee, hoćeš još? Bungee, hoćeš još? Pa to je tato radio. Gle, samo da mi ovo prevedeš i da mi napišeš, molim te. Da čuješ? Znači, rekao si da hoćeš li. Ajde ovo. Nađa! Pa kaže, a to namjerno stalno radi. Da li? Ceo dan mi je zajebala. Neko? Nađa! Nađa! Mama te zove! Ele, ljubavi. Nađa! Viš šta ti radi? Ja viš šta ti radi? Ja da sam na tvojom mjestu ja bi je bila. Šta je? Nađa! Ja da sam na svom mjestu gdje... Nađa! Nađa! Ovo mi ignoriše. Sad sam provala, cijel dan mi ignoriš. Znači, ti me snimaš. Ti me snimaš. Nađa! Nađa! Moraš mi pomogneš. Iskidala sam ti.
Nađa! Nađa! Svarno možeš da mi pomogaš, nije trenutak da me sad ignoriš, ugasi kameru, posle ćemo snimamo. Nađa, treba mi ovo, mi stvarno treba za sutra. Obećala si. Nađa! Prekini. Mama. Nađa! Pa ja ne znam da... Evo, ljudi, znači ja vidim kameru sada. A mama mi ih stigne riješi kao pravi se da ne priča. Nađa, pošli svu lubenicu. Neću ti ostaviti ni malo. Molim te, molim te, tako ti ove lubenice. Ako želiš da je pojedeš, molim te, molim te, evo. Molim te! Ne zabavam se, znači treba mi... Obrisala je lubenicu u rukavu, ako nisi videla. Nisam. Mala, a za mene bi videla. Nisam vas bi da videla. Banđeo ti jedi, pošto ona... Ne! Možda baby hoće. Jedi ti. Pa ne mogu, sad sam gurila nađi usta, malo se gadim. Pa nije gurila usta, koliko sam je vidim. Pa nebitno, ajde. Nađa! Ljudi, ovo stvarno nije trenutak za ovaj video, majke mi moje, stvarno mi nađa treba. Pa ja sam učinio što radiš. Pa ne mogu, ja to sam je gurao u usta kako vratim učinio. Pa nisi joj bila zatvarana usta. Pa fuj. Pa zatvarana usta, nisi joj stavila u usta. Nađa, molim te. Nađa, treba mi. Ču se iznervirao, majke mi, znači ovo mi stvarno treba. Ne znam da prevedem. Ne viči. Zašto stojim na Instagram, neko će mi prevedi umjesto tebe i ne trebaš mi. Ćao. Tvoji padovi. Banji. Ej, Nali. Nađa. Nako. Ugasi. Ugasi, možda čeo ti da si stavio. Pa šta sam ja krivo? Dobre. Pa šta sam ja krivo, ništa, već sam to ona snima. Posvađale su se, njih su vam sve snimila nažalost. Mama se nadljepila što im uvijedno riješi. Znači, znate što je sljedeći video. Stari si! Vidite, mama ima rođe kosu, ne znam da ste sad imali prilike da vidite prsa skroz. Šalim se, lajkujte zbog mamine rođe kosu. Banđi! Nađa, ćeš da ustaneš ili ne? Ne zjebavam se. Mama, kaži. Banji, vidi kak si lijepo. Mama, reci. Devojki, Banji. Ja ne znam što je ovo, ovi ljudi su poludeli. Banji, tebe najviše vo... I on mi gori. Au, Banji, je li tako? Gledajte. Molim te, molim. Nađe sutra, da prođeš 4 sata. Nađe, majke mi treba za sutra, šta je s tobom, hoćeš da ne uradim. Ju, ju, ju. Majka mi se naljutila, evo i ovde gleda ovako da će da mi rokne. A sestra mi plače. Zato što ne ume da uradi domaćinstvo. Da vidimo šta radi moja sestrica. Mnogo mi je žao da je više ignorišem zato što plače. Anđo! Ne ignorišem te više. Ej! Pomeri se, znači meni kad jednom u životu treba nešto da mi uradi. Ne ume da uradi domaći. Pomeri se. Znači, a bodeš me u bubrek, si normalno. Anđelo. Vidite kako moja sestra, kad ne zvoraj domaći, ona sad ne plaže. Nemo to da snimaš bez obraznosti. Znači, ne znam, samo engleski ne znam i to je jedino što Anđelo, se u životu može. Prekinula sam 24 sata ranije zbog tebe da tebi pomognem za domaći dođi da završimo video. Zato što ti mama rekla. Uglavnom, ljudi, idemo da radimo Anđelin domaći. I da radimo ovaj video, tako da, ono, ljubimo vas i vidimo se, ali tako, Anđela, lajkujte, kaže lajkujte. Tako je. Će da mi završi dobro doma.